I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što već vidite, došli smo samo da okrećemo spinove. Sakupio sam dva vouchera, pošto sam ono potrošio. Malo prije sam okrenuo evo 16 spinova. Ajde da okrenemo ovdje dva spina. Bar nešto dobro da dobijemo. Dobro, to ništa. Idemo dalje. Ovo je dobro. Ovo je dobro, ljudi moji. Znate li koliko sam ovo dugo čekao? Brate moj. Ekstra. I eto ljudi, samo da vas pitam, ako neko želi da uđe u moj klan, napravio sam ga prije dva dana, KT Bosnjan, samo mi napišite u komentar kak se zovete, ja ću napraviti ovdje mjesto i onako nisu nešto ovi igrači, ali bar igraju redovno. Ali eto, skontat ćemo nekog, ćemo izbaciti, ubacit ćemo vas, ako želite da uđete, znači, u komentar od mog videa napišite samo ja želim da uđem, napišite mi ime svog akaunta i to je to. Ništa, eto, vidimo se u idućem videu. Ćao!